već otišli, sajt na sajtu je objavljeno, kao što znate. Dakle, meni je samo pripala čast da ispred aktivista Dveri u Negotinu, mladih, obrazovnih, agilnih ljudi koji su sve učinili da na prošlim izborima na Dveri se čuju ovdje, da dobiju glasove, što i jesu u jednoj meri, naravno moglo mnogo više, biće mnogo više, i potrudili su se da organizuju i tribinu koja je samo početak aktivnosti Dveri u Negotinu, u Srbiji, ali pre svega se govori za Negotin. Dakle, meni je pripala čast da i poželim dobrodošlicu u našoj krajini, da ih pozdravim i dobro je što je to dobrodošlici, što imamo goste i što su nam došli najviši predstavnici Dveri, a to je samo znak da shodno njihovom programu nacionalnom, iskrenom programu nacionalnom, za razliku od mnogih drugih, da je pomalo imamo i rezerve, na osnovu da njihovog programa, a vlastički i našeg, o sabornosti i nacionalnom jedinstvu i očuvanju nacionalnog identiteta i razvoja naše zemlje ponovo, da se vratimo na pravi put. Dakle, u tom smislu oni brinu, dakle, i o našoj krajini koji istoču Srbiji, a evo i o Negotinskom kraju. Ovo nije fraza, poštovani sugrađani, ovo nije fraza kad često ponavljam, i svi mi ponavljamo Hajduk Srbiji, a mi se ponosimo time, Hajduk Veljkom krajinom, odnosno Hajduk Veljkom. Mi svi znamo, a sada zaista to više nije fraza, da je Hajduk Veljko početkom 19. veka branio da je hrabro kao Leonida, branio je hrabro i poginuo za Srbiju, za krajinu, čovjek krilatice i pokreću glavu da je krajina daje. Dakle, on je branio ovdje i hrabro, svesno hrabro poginuo za Srbiju. Braneći kraju, ali i istočnu Srbiju, odnosno istočne granice Srbije, onda deljanja, naravno, Turaka ovdje, koja je i bila sada granica, koja delira Panama. Kasnije, na toj osnovi, samo tim nekoliko rečenica, na toj osnovi je knjaz, odnosno Miloš Obrenović, je diplomatski uspeo da prisjedini šest nahija, odnosno da istočnu Srbiju prisjedini matici Srbije. I zato smo mi danas u Srbiji i zato valjda mi potomci trebamo da poštujemo sve to i da nije došlo na vreme da to ne smemo da govorimo u svojoj zemlji. Jedna od vrlo važnih stvari, dakle, pošto i već od Miloša Obrenovića pa na ovamo, sve što se izgradilo, početak je bio tada u to vreme. Mislilo se, naravno, postavljeni su i vojni objekti, postavljeni su Vukarić je najstarija škola ovdje, znate da su, naravno, osnovali su škole, imali smo u to vreme čak i podatak jedan, da smo imali žene koje su najveći broj, mislim, žena u Srbiji je bio ovdje, recimo jedan zanimljiv podatak u psiholu i tako dalje. Dakle, mislilo se i vojno, i kulturno, i svaki vojni privredno su se postavili određeni koristiti potencijali ovdje. Dakle, mislilo se na vas koji je vas celu Srbiju. To je program Dveri i dobro je da i oni konačno misle na nas ovde, jer drugi su to manje obraćali pažnju. Krajina je naša pomalo skrajnuta, kao što znate, ali da će Bog da ponovo se uzdigne Srbija, ozdigne što je govorio Dositej, i da budemo ponovo ponosni Srbiji, da se ponovo vrate ono što smo imali nekad, ovo što zagovaraju Dveri. Poštenje, pravo, pravda, sabornost, vera, kultura, kulturni identitet. Pa zar je to nešto što može neko da nam oduzme? Neće nikada i da će Bog da mi ponovo se vratimo na pravi put. Ja još jednom pozdravljam mi su prekrasni Dveri i dobrodošli u Negotin. I molim se na aplauz. Hvala. Evo ja mogu da dajem sa nama Boško Obradović, zato da prepoznate već mnogi prate. To je Zoran Radovićić i oni su iz starešinstva i naš oglasnik. Oblasni povedenik za jugoistočnu Srbiju, Saša Radulović. Evo ih ja predstavim, da se ne predstavljaju ljudi i zamolio bih modelo, da će Saša. Hvala. Pomože Bog svima. Hvala ti pomoga. Evo ja da se predstavim, ja sam Saša Ilić, oblasni povedenik za jugoistočnu Srbiju. Dolazim iz Knjaževca. Pošto smo počeli ovdje sa Hajduk Veljkom, ja ću reći, ja sam iz sela Zuretinca, a to je i blizu Lasova i Lenovca. I evo, prešao sam taj put što je on od rođenja do svoje končine. Mi smo prešli za ovaj jedan dan od Knjaževca do Negotina.
To su ti krajevi Hajduk Veljka i Hajduk Veljko se borio u neka vremena za oslobođenje Srbije i za slobodu i mi smo u nekom svome vremenu, imamo svoju misiju, imamo svoju ulogu. Bog nam je dao neku misiju, svako, niko se nije rodio bez razloga i mi moramo da se borimo za svoju slobodu. Za razliku od Hajduk Veljka, mnogi danas i ne znaju da nismo slobodni i da smo pod okupacijom. Ovo je neka tiha, neka okupacija. Srbi su uvek mnogo lakše se borili protiv vidljivih neprijatelja nego protiv ovih nevidljivih. Mi hrišćani znamo da rat nikad ne prestaje, da rat se uvek vodi između dobra i zla, da se rat vodi u srcima čovečim, u nama samim, u našim porodicama, u našim gradovima, u našoj državi, u celom svetu. Taj rat samo menja oblike i mi moramo da vodimo taj rat, hteli i ne hteli. I svi pravimo izbore u životu. I moramo da krenemo od sebe. Kad se izborimo sa samim sobom i u sebi i prelomimo, ne može ništa da nam se ispreči na ovom putu. Dobra, koje moramo da iznesemo do kraja svoga života. Ja sam i veroučitelj između ostalog i moram na taj način da pričam svako iz svog ugla. Naravno, nemam ništa protiv nikoga, jer je Bog dao slobodu svakome, pa i da se protivi Bogu. Ali, kao što je apostol Pavle rekao, sve mi je slobodno, ali mi nije sve na korist. Moramo razmišljati i na tu temu šta mi treba da uradimo i šta je nama korisno. Prvo, nama samima. Ne možemo mi da spasimo ni državu, ni naciju ako sebe ne spasimo. Ako ne pođemo od sebe, od svojih porodica. Ja sam danas ovde zato što sam sa ovim ljudima već godinama zajedno, što ih poznajem, ne zato što sam planirao da se bavim politikom, već jednostavno što smo počeli zajedno da radimo i da se upoznajemo na mnogim stvarima i odjednom smo shvatili da ne možemo više da izbegavamo ni politiku. I ne postoji ništa što je ogavno, što ne možemo da pokušamo da promenimo da bude dobro. Danas kada se spomene politika, ja ne znam na šta vas asocira, ali mnogi, ne znam koje, da vam je to gore rečeno bilo kakve psovke, kad kaže nekog da je političan. Ali zato nam se ovo i dešava. Sjetio sam se sad u ovom trenutku onog grafita, molimo pametne da više ne popuštaju. Zato smo mi ovde, znači ljudi koji nikad u životu nisu planirali da se bave politikom, ali koji po svim pozitivnim zakonima i ustavimo pravo na to, kao ravnopravni građani ove zemlje, zašto ne bismo i to? Ali, kako da se bavimo politikom? Ne da postanemo političari, po znacima navoda, kakvi jesu sad, već da politika bude oruđe da mi ostvarimo nešto dobro za sebe, svoje porodice, svoj narod i svoju državu. Jer nam drugo ništa ne preostaje. Kada oni koji se bave politikom to ne čine kako treba i u našu korist, mi, iako smo nespremni, iako nismo najpametniji, ali nam ne ostaje drugi. Ako počne da gori kuća, mi ćemo da čekamo vatrogasce, počnemo da gasimo požar. I da tražimo ljude u narodu i vas ovde, koji su spremni, sposobni, pametniji od nas da nam se priključe. Ali da im kažemo da postoji nada, da postoji način, da postoji drugačija politika
i drugačiji ljudi, porodični, obični ljudi koji misle o sebi, o svojim porodicama i koji žele dobro svima. Koji ne pristaju na pritiske, ucene. Mi smo jedina neucenjena politička opcija. Ne zavisimo ni od stranaca, niti od stranih banaka, tajkuna, korporacija, niti od domaćih tajkuna, niti od političara, samo od vas i od naroda. I zato smo najveći neprijatelj postojeće politike. Ne kažem ljudi, političara, mi im želimo i njima dobro, ali znamo da ne može da bude ni njima dobro ako svima ne bude dobro. To je i hrišćanski stav. I vladika Nikolaj, mnogi molitvi kaže svima pa i meni. Tako se molitvi izvršava. Molimo se za sve, pa na kraju i za nas. Evo, ja sam počeo na taj način sa Hajduk Veljkom i ispričao vam nešto od razloga zašto su Dveri ušli u politiku. A ko su Dveri? Mi smo ovde danas po prvi put u Negotinu. Kako čusmo u uvodu, dobili smo i neke glasove ovde. Bilo je nekih ljudi koji su se angažovali. Nismo stigli za tih godinu dana, koliko smo odlučili da uđemo u politiku pre izbora, da dođemo i do Negotina, da održimo tribinu, da pokrenemo povereništvo. Ali hvala Bogu, našli su neki dobri ljudi koji su pomogli da se izlepe plakate, da se podele lece, da se čuje da postoje Dveri ovde. I danas smo došli među vas, da i vas pozovemo da se uključite, da pomognete tim ljudima koji su pokrenuli to i da napravimo jedno pravo poverništvo u Negotinu. A Dveri su počele pre 14 godina na Filološkom fakultetu, od troje studenata sa nekoliko zahvatanih stranica časopisa Dveri. Tada niko nije mogao da pretpostavlja kako će dalje to da se razvija. I samo postojanje Dveri je jedno čudo. I ovaj naš ulazak u politiku i osvojeni rezultati na izborima, koji, kao što i ovaj naš časopis zadnji kaže, su pokradeni i pokrenute i tužba da to ide svojim tokom, ali u Negotinu je osvojeno skoro 400 glasova. Znači, bar vaš 400 u Negotinu zna da postoje Dveri. I veruje u to što Dveri kažu i što Dveri rade. I najveći razlog što i više ljudi nije glasalo za Dveri je taj što su toliko ljudi puta prevareni da ne mogu da veruju još jednom da je sad se napokon došlo nešto novo i pravo i da nešto može da dogodi. Mi možemo to samo i dokažemo svojom istrajnošću, strpljivošću, upornošću i metodama kojima se služimo, to je mirno, sa puno ljubavi, razumevanja, strpljenja za sve naše ljude, za sav naš narod koji je napaćen, izmučen, iznemogao od silnih prevara i nameta svih ovih godina. Znači, Dveri su prešle put od jednog časopisa na jednom fakultetu studenata koji su kasnije završili te fakultete, prerasli u jednu nacionalnu organizaciju koja je povezala Srbe iz svih krajeva sveta, koji je učinio velike humanitarne akcije na Kosovu i Metohiji, u razrušenom Kraljevu posle zemljotresa. Dveri su bile i biće sve što je potrebno u srpskom narodu da ostvare svoj cilj, a cilj je opstanak srpskog naroda, da preživimo 21. vek, da se nacionalno osvestimo, da se uzdignemo. I zato je i onaj slogan pod koji smo izlazili na izbore za život Srbije. Mi se ništa drugo ne borimo. Ne borimo se za vlast, nego za život. Ništa nam drugo nije preostalo, nego da se borimo za gole živote.
da preživimo. A to možemo samo u zajednici, u saboru, svih nas. Svako da da svoj doprinos i, kao što rekao na početku, počne od sebe, da se izbori sa sobom, prelomi u sebi, da nema šta da izgubi. Kad se oslobodimo straha, oslobodit ćemo se i okupacije. Hvala. Pomože Bog i u mojim. Saša je u jednom delu svog izlaganja rekao čime smo se mi bavili ovih proteklih 14 godina. Ja ću malo više govoriti o zadnjih godina i nešto dana. Pre svega počelo od februara 2011. godine, dakle, kada smo mi obznanili, obnarodovali da ulazimo u jednu novu sferu naše aktivnosti, dakle, to je politička aktivnost, dakle, preuzimamo političku odgovornost. Naime, lepo je rekao, mi nismo nikada nameravali da se bavimo politikom. Kada su Dveri pokrenuti o Savinaru, tada kao časopis, prvo kao časopis 99. želja je bila da se bavimo identitetskim pitanjem, dakle, jezikom, pismom, kulturom, duhovnošću srpskog naroda. I to smo, kao i niz drugih projekata sa većim ili manjim uspehom, činili punih 12-13 godina. I ne može se reći da to nije bilo zapaženo. Svakako da nam je najdraža, dakle, plaketa koju smo, to jest gramata koju smo dobili od njegove svetosti, blaženo počevši patrijarha srpskog gospodina Pavla, od 10-godišnjici našeg grada. Bilo je tu i nekih drugih plaketa koje smo dobijali za humanitarne podvige godine. Nažalost, povodi nisu bili malo veseli za to, pomagali smo narodnim kuhinjama na Kosovu i Metohiji, itd. itd. Ali nam se zadnjih godina, dakle, sve češće dešavalo da se budimo jutru i da se osjećamo kao stranci u svojoj sopstvenoj kući. Dakle, videli smo da neko život u državi koji se zove Srbija, u kojoj mi živimo, koji su živjeli tolike generacije pre nas, u kojima će bar je naša želja da žive i mnogi generacije posle nas, ako Bog da, videli smo da se tu, dakle, javljaju i sve češće sreću neke stvari koje su potpuno strane duhu i biću srpskog naroda. I onda kada konstatujete da imate niz problema u sferi zdravstva, privrede, dakle, ekonomije, prosvete, da ja sada to sve ne nabrajam, i to znate isto tako dobro kao svi mi, onda se vrlo jednostavno nađete pred pitanjem šta činiti. I uvek ima odgovor. Rešenje je da se ne rade ništa. Rešenje je da čekamo da se problemi reše sami od sebe. To istina jeste onako detinjstvo, ali ne u tome vidi rešenje. Rešenje isto može biti da donesemo odluku da neko drugi umesto nas reši te probleme. Rešenje može biti da tačno znamo šta treba da radimo, dakle da se uključimo u politički život Srbije i da pokušamo da poluge sistema vlasti uzmemo u svoje ruke, jer jedino tako možemo promeniti neke stvari na bolje, onako kako mi to želimo, ali da recimo ne krećemo u to dok se ne reše neki naši lični problemi koje mi imamo. Da li su to, recimo, stambeni problemi, ovi ili oni, ili dok ne steknemo idealne uslove za bavljanje politikom, kakve su imali, recimo, naši politički konkurenti. A to je da imamo medije, da imamo novac i niz drugih stvari koje bavljanje, dakle, ovim poslom podrazumeva. Međutim, ne, mi smo se rukovodili onom narodnom: Srbine, ako nećeš ti, ko će, i ako nećeš sada, kada ćeš? Potpuno smo, to se razume, bili svesni svojih nedostataka i nema sumnje da je načinjeno niz grešaka. Međutim, nije u tome stvar. Stvar je, dakle, bila u toj odluci i rešenosti da se ne predamo, da priznamo sebi da smo mi odgovorni za to što se dešava i da pokušamo po meri naših snaga i trenutka u kome se nalazimo da damo odgovor na sve te probleme. Ako se vratimo u 1804. godinu i u trenutak kada je podignut prvi srpski ustanak, pominjanje Hajduk Veljko, pa eto da se osvrnem na taj moment, ustanak je podignut u gotovo nemogućim uslovima. Znate da je neko sa strane ko bi posmatrao i dobro poznavao prilike u Srbiji u tom vremenu
bio konsultovan da li to tada treba raditi ili ne treba, on bi svakako rekao da ne treba. I mogao bi da navede milion i jedan razlog zašto ne treba. Znate, od toga da nismo naoruženi, da nemamo novac, da nemamo obučenu vojsku i tako dalje, međunarodne prilike. Međutim, prosto, doteralo je cara do duvara, kako to kažu naši stari, tada su podigli ustanak. Prosto, Bog je hteo, išlo se iz pobedu u pobedu, završio se prvi ustanak, nije prošlo dugo vremena, krenuo i drugi. Jednom reču, napravljeni su ti prvi koraci u oslobađanju Srbije i jednog jutra zaista Srbije dočekala slobodu. Nisu svi krajevi u isto vreme, ali Bog je dao da smo nedugo nakon toga dočekali svi zajedno slobodu. Ista je situacija sada. Kada se okrenemo neku moju ličnu porodičnu istoriju, ja sam imao neke primere recimo u mojoj porodici, konkretno mog oca. Početkom 80-ih godina naselje, gde je moja porodična kuća u Obrenovcu inače, u koje se ulazi iz glavne Obrenovačke ulice, dakle, tada nismo imali telefone, nismo imali vodovod, nismo imali javnu rasvetu, dakle, nismo imali kontejnere itd. itd. I prosto vidio sam da se jedna grupa ljudi, jer bi moj tata dakle, odlučila da tu nešto promeni. Niko od njih se pre toga nije bavio politikom, a i posle toga. Nisu se oni ni tada učlanjivali, tada jedinu postojeću partiju, komunističku partiju, bilo je ljudi koji su bili članovi Saveza komunista, ali najveći broj su bili obični porodični čestiti ljudi. I oni su rešili da nešto promeni. Zaista u periodu nekih 6-8 godina, ako se ne varam, oni su uradili sve ono što nije urađeno u proteklih 30-40 godina. Dosta su se žrtvovali za to vreme, potrošili dosta vremena, energije, i deo novca, i odvajali tamo neke samodoprinose itd. itd. Kad sam ja u jednom trenutku pitao mog oca zašto je on to radio, šta ga je motivisalo, on kaže, sine, znaš šta, vrlo jednostavno, ja sam samo želao da ti i tvoji drugari, deca iz komšiluka i uopšte deca u ovom nasilju, da više ne gazite blato, da kad vam neko dolazi uveč u goste, ne upadne u neku baru, nakon kiše nema javne rasvete, da niko više ne dobije ovu žuticu, zato jer nemamo gradski vodovod. Jednostavno sam smatrao da mi koji ovde živimo moramo početi da se pitamo za neke stvari i da ih rešimo. Ne možemo očekivati da dođe neko iz Beograda i nas pita kako vam je i šta vam treba. Možda tako trebalo, u dobro uređenim državama se to i dešava. Ali jednostavno ovde su okolnosti takve bile. Tako smo i mi dakle krenuli u politiku. Na tom putu, kako je Saša lepo primetio, pokušaj da se probudi Srbija, zaista smo naišli na ljude koji su imali, mi smo to definisali, strah od nade. To je jedan broj ljudi, dakle, koji je nezadovoljan postojećom situacijom, želi da promeni stvari, ali je do tada 100 puta bio prevaren, izneveren. I sada vidi i čuje nas, ne zna ništa o nama. Otišao sam, recimo, kao ja, evo večeras, prvi put sam ovde kod vas u Negotinu. Sada zašto biste vi meni verovali? Prosto ljudi se plaše da i 101. Put ne budu iznevereni. Tim i takvim ljudima mi smo sa puno razumevanja, zaista ne osuđujući, rekli, znate šta, ja sam to često puta rekao, da sam ja na vašem mestu, ja ne bih poverao u sve što čujem. Srbija je mala zemlja. Proverite, dakle, i ko smo, i šta smo, i gde živimo, i za čega živimo, ko su nam roditelji, ko su nam dedovi i babe, čime su se oni bavili. To je sasvim normalna stvar, dakle, kad je reč o nekim životnim, sudbinskim pitanjima koje mogu da opredele i život jednog grada, jednog mesta, sela, varošija, kamoli čitave države, normalno je dakle da se pozabavimo i da sebi postavimo sva ta pitanja. Osnovno nikad negde krenemo i na odmor ako povedemo u porodicu i na izlet, pa mi ćemo se zainteresovati gde možemo uspud da natočimo gorivo, ako idemo kolima, gde ćemo napraviti pauzu, da li su neke radovi na nekom mostu da ne čekamo 3 sata na suncu, a kamoli kad se radi o svim ovim stvarima. Lepo ste dakle čuli da problemi u kojima smo se mi našli su vrlo specifični. I ovo zaista jeste period okupacije koji traje veoma dugo. Međutim, tu sada dolazimo do jednog novog momenta. Civilizacije sa kojima smo se mi u proteklim nekim decenijama i vekovima sudarali kao narod su bile vrlo specifične, toliko da kada sa njima zaratite, nemate dilemu da ste sa njim u ratu. Turci su, dakle, robili narod, docecali glave, nabijali na kolac, i to je bilo vrlo jasno u sudaru sa jednom islamskom civilizacijom.
Kada smo se i u Prvom i u Drugom svetskom ratu, a i ranije, dakle, sudarili sa germanskom civilizacijom, ni sa njima nemate dilemu kad ste u ratu. Dakle, za vreme Drugog svetskog rata se znalo za jednog Nemca, se ubio 100 Srba i tako dalje, i vi nemate dilemu da li je rat ili nije rat. Anglosaksonci u drugoj polovini 20. veka su prosto metodološki krenuli da rade drugačije. Oni su tada izmislili u prvo vreme, isprobali, uvežbali, a zatim i krenuli sa primenom tehnika, dakle, rušenja država i okupiranja država iznutra. Prvo, to im je bilo logistički veoma jednostavnije za organizovanje, drugo, daleko je manje koštalo, nije iziskivalo ljudske žrtve sa njihove strane, a bilo je veoma, veoma efikasno. I nama se to desilo. Dakle, mi smo na jedan fin, vrlo suptilan način porobljeni onako iznutra. I efekte svega toga mi vidimo i osjećamo već godinama unazad na sopstvenoj koži. Ko se od vas bar jednom nije zapitao da li je normalno, recimo, u zadnjih 12 godina, koliko smo to puta mogli čuti, upalimo televizor i gledamo centralnu informativnu emisiju prvog programa državne televizije, dakle RTS-a, koliko smo samo puta mogli čuti da, recimo, neka voditeljka dnevnika gotovo veselim, cvrkotavim glasom saopštava da smo mi dobili novu tranšu kredita, dakle da smo uspeli da se zadužimo za novih 200 miliona dolara. I da sada mi svi treba da budemo srećni, radosni i tako dalje. Ali ja nikad u mom životu, dakle nisam sreo u svom okruženju čoveka koji kada je morao da se zaduže, meni se to dešavalo da moram nekad od prijatelja da pozajmim novac da bi izmirio neke račune, da to saopštava sa velikom radošću svoje okolike. Nama se to počelo dešavati, dakle, preko državnog medija koji nije plaćen i financijan. U privredi počeli su da nas ubeđuju da je bolje da rasprodamo sve ovo što imamo od preduzeća koja vredi, a što bož mi time ne znamo da gazdujemo, to će neki drugi ljudi, stranci, kako se to uvek ispostavi na kraju, bolje činiti od nas sami. A ja kažem, ajde da vidimo ko će da se usudi sada da ode u domaćinstvo nekog uzornog seljaka, poljoprivrednika. I da mu kaže, znaš šta, ajde sutra ti rasprodaj ovu zemlju, prepiši ovo na nekoga drugog, a tamo od treći, četvrti dan kreni da radiš na nadnicu. U najboljom slučaju bio bi smesta i žurena, ako već ne bi dobio bati na istu trenutku. Mi smo sada došli u situaciju, prosto smo sebe zatekli u situaciji da razgovaramo o nečemu što se u neka davna vremena podrazumeo. Ja odgovorno tvrdim, dakle, da kada bi naši prednici sada ustali iz grobova, pa i pominjani Hajduk Veljko, da bismo mi sad svi ovde zajedno dobili batinu. Jer pričamo o stvarima koje su se u njihovo vreme podrazumevali, tako su se jasno podrazumevali. Prosto znalo se kada je rat, znalo se ko je neprijatelj, znalo se šta se radi sa neprijateljem, znalo se kako se treba organizovati, i tako dalje, i tako dalje. E, u želji da sve to promenimo, mi smo, dakle, ušli u politiku. E, tu smo onda došli do sledeće stvari, do sledećeg momenta. Šta je, dakle, politika? Kako mi doživljamo politiku? Obzirom da smo mi rođeni u Srbiji, obzirom da smo mi deca Svetoga Save, ne možemo drugačije da poimamo politiku do na način kako je to činjeno i ranije, u vreme kada su Srbi bili jedan ozbiljan narod i kada je ovo bila ozbiljna država. Dakle, mi politiku doživljamo kao brigu za narod. U Srbiji su se nekada, bar dobar deo nas ovde sigurno poznaje crkveno narodnu istoriju Srbije, u Srbiji su se nekada politikom bavili i sveti ljudi. Međutim, zadnjih godina, da ne kažem i zadnjih par decenija, se vrlo često počela proturati, jel, ta vrlo opasna floskula da je politika jedna prljava stvar. I da od te politike čestiti, pošteni ljudi, oni koji bar sebe smatraju takvim ljudima i čude se takvi budu, treba da beže. Što dalje? Pa to je jedan vrlo opasan moment, jedna vrlo opasna mina koja se počela poturati, dakle, odavno pod temelje naše duše. Zašto? Pa zato jer dobar deo ljudi koji se sada bave politikom su vrlo nečasni, ali da budem pristojan, pa da ne kažem neke druge stvari. I njima bi i tekako odgovaralo da svi oni koji imaju neke iskrene namere na tom planu se udalje, da ih ostave same, da mogu da ostanu sami, da nastave da vršljaju isto ovako i još gore kako će vršljati, ako ih mi ne sprečimo u tome. E zato istine radi treba reći sledeće. Politika nije prljava stvar. U politici ima prljavih ljudi.
ali nije njih politika učinila prljavim. Oni su bili prljavi pre ulaska u politiku. Oni su samo stupivši na određene dužnosti, počeli da te svoje, ajde, strasti projavljuju na jedan još intenzivni način, u zavisnosti od toga ko je čemu bio sklon. I mi smo se ovih godinu i nešto dana, dakle, prvo trudili da se organizujemo, da obzirom na zatvorenost medija objasnimo ljudima ko smo i šta smo, kakve su nam namere, zašto se uključujemo u politiku i mogu vam reći da smo zaista, ako se ima u vidu početak, tačka sa koje smo krenuli i dok smo do sada došli, zaista učinili jedno pravo čudo, jedno pravo Božije čudo. Jer bez medija, bez sredstava, smo uspeli da osvojimo i više nego dovoljno glasova da se pređe cenzus. E sad, to što je bila izborna krađa, to je jedna sasvim druga stvar i jedna druga tema. Možda bude o tome kasnije da govorim. I eto, ja bih ovde stao, imao bih svakako još dosta toga da kažem, ali obzirom da je ovo prvo neko naše predstavljanje i Boško će kasnije govoriti, a tu smo, naravno, da odgovorim kasnije na vaše pitanja, ja bih tu zastavio i rekao, mi smo ušli u politiku iz želje da promenimo situaciju u kojoj se svi nalazimo na bolje, ali da je promenimo po onom duhovnom, kulturnom i istorijskom obrascu koji proizlazi iz samog bića našeg naroda, sa jedne strane, sa druge strane, da odužimo i duh koji imamo i prema našim precima, ali koji imamo i prema našim potomcima. Jer ako je moj otac, ako su moji dedovi meni nešto ostavili, kao što su ostavili svakome od vas, isto imam ja želju da ostavim nešto mom detetu, a da to ne bude razvalina od države i društva, gde će se, ako se nešto ne bude promenilo, sve mogu pretvoriti jedan ogroman zverin, dakle, u kome više neće vredeti da jedni drugima govorimo pomaže Bog, jer niko nikoga neće čuti i bit će takav mrak da jedni druge nećemo biti. E da se to ne bi desilo, mi smo ušli u ovo što se zove politika. Hvala vam. Thank you.